Poručio bih im da nastave u istom stilu, onako kako ja nisam radio, a to bio, znači bio Vukovac, ali ovaj, šta znam, valjda posle te osnovne škole i srednje škole ih neće napustiti taj, taj drive da nastave da se obrazuju, da napreduju, da rade na sebi, tako da želim sve najbolje kao svim mladim ljudima.